Pozdrav svima Supreme Nexus ovde, mnogi su u poslednje vreme govorili kako SNCC, kako nikad neće nešto da. Ha, budale, pravimo najveći novogodišnji giveaway ili ti najveću novogodišnju nagradnu igru koja se ikad dogodila ovde. Delimo svašta, ima sigurno preko 100 evra vrednosti nagrada, tako da jeli da ne spanam, idemo odmah da imamo šta možemo da dobijemo. Za početak, jeli da bi došli na ovu stranicu, evo sad ću se ja pojaviti, evo tu sam. Da početak bi došli na ovu stranicu, postite link u opisu ovog videa, znači imat ćete link odmah prvi odmah ispod videa, klikite na njega, pojavit ćete se ovde na našem glavnom sajtu i tu vam kaže jeli novogodišnja nagrada igra i jeli šta mi to delimo. Prva nagrada, 4 puta 840 RP-a, znači 4 čoveka će dobiti karticu za RP poene u vrednosti jeli 840 poena, koji nam je obezbedio Kronos Elite Veteran, ja mu se puno zahvaljujem. To je prva nagrada, znači 4 puta RP kartica. 2 puta Counter Strike GO, znači Global Offensive, znate već šta je, obezbedio nam je Gramno, hvala mu. 1 Counter Strike Anthology, znači to su oni svi tamo skupljeni kanteri koji igra na Steamu igricu, ukuzajte Counter Strike Anthology, vidjet ćete, hvala Suknemanu što je ovo obezbedio. 10 Avikiniju Heroes Alpha ključeva koje su nam poslali ljudi iz Cofa Gamesa. Znači, ukucate ključ, igrate igricu, dobijate, ne može se igra bez ključa. Prijavite se i za Avikiniju Heroes Alpha. 200 Smite Gevova koja nam je obezbedio Crow Gaming Division, hvala im. 2 puta po 5 Hearthstone pakovanja karti, znači onaj card pack koje nam je obezbedio Gramno. Ali to nije sve, ima još. 2 Dota 2 Treasury Key-a, isto nam je obezbedio Gramno. Znači, otvarate one kutije, nazad da dobijete skinovi gluposti i ti, ovaj, kako se to zove, ti škrinji. Otvorite škrinju, dobijete skin. 3 puta 8 Nauts igrica na Steamu, koju nam je također dodelila Cofa Games, jel, njihov studio. 3 puta Super Meat Boy, isto Cofa Games. I na kraju, ovako, podugačka lista, 15 Steam igrica, jel, koje sam skupio ja. Znači, sad imate ovde imena svih tih igrica, ja to neću dočitam, koga zanija možda pročita, znači po jedan primjerak svake ove igrice, valjda ih ima 15 ako nema, ubacit ćemo. I evo sad se vratno pitate, ali SN, kako da učestvujem? Jednostavno, scrollujte ovde malo pred dnu i budite sigurni da vam ovde ovo stoji, ako vam ne stoji pitat će vas da se logujete preko Face-a ili preko e-maila. Vodite računa da kad se prijavite za giveaway, ako se prijavite preko Face-a, da će vam na taj e-mail stići nagrada. Ako kucate e-mail, ukucajte ispravan e-mail, pošto će nagrada biti poslata na njega. E sad, kako se prijavljujete? Za početak imate ovde nekih par stvari koje treba da uradite, par, ovo ovolika lista, par stvari, sve ide jako brzo, minus ste gotovi, par stvari ili koje treba da uradite čisto da bi učestvovali, čisto da nas pratite, ništa posebno. Znači, prvo da tweetujete ovom giveaway-u, stisnete tweet i on vam istvituje tamo, kaže Supreme Nexus hoće da tweetujete, klikite tweet i on vam istvituje. Opa! Kad istvitujete, odete na Twitter da pogledate šta ste vi to tweetovali, idemo na Twitter da uzmemo link od tweeta, da ga bacite tamo, ovo je možda najkomplikovanije, ali posle toga je jako jednostavno, ćemo ući na ovaj tweet, kako se ulazi na tweet. Pa ću da uđem na tweet. Embed tweet, ja mislim da je to. I onda nam da link tweeta. Ne, tamo nam pokazuje, jao SN je pripremljen, jao kako se ovo radi, jao SN, ništa se nema pojma. Kaže, link tweeta je, kad uđete na tweet, pa gore ima link, ekstra. Ušli smo na tweet, valjda nismo ušli na tweet, sad ćemo da uđemo na tweet. Ću da uđem na tweet, pustite me na tweet. Evo, otišli smo na details, evo ga! Link tweeta, kad odete na details, izbacim vam ovde link tweeta, kopirat ćemo status i vratimo se nazad na ovaj giveaway i tu ćemo nalepimo ovaj link. Stisnemo I tweeted i on vas računa, dobijete dva ulaska u giveaway. Ovo je jako bitno da za tweetovanje dobijate dva, za sve ostalo dobijete jedan, tako da je li ovo je najteže pa se dodatno nagrađuje. Još da napomenem da svaki dan, narednih 10 dana koliko traja ovo izvlačenje, možete da tweetujete. Znači svaki dan po jednom i svaki put dobijete po dva ulaska, to je kao je li da se prijavili za dvoje ljudi. Onda treba dodajte na Gramno stranicu i lajkujete, znači klikite ovo visitas i kad vam izbaci Gramno Facebook, kliknete like, pošto sam ja već lajkovo. Neću da lajkujem opet, obavezno lajkujte, bit će proveravano. Kad kažete ste lajkovali, ja kažem jesam,
Pratite Supreme Nexusa na Twitteru, kažete follow, sad ja ne mogu da pratim sam sebe, ali kad kažete follow, onda ukucate at i vaše, vaš Twitter username. Ovo je obavezno i onda kažete da ste followali i ono će vam uračunati. Pošto ja nisam ukucao username, sad neće da mi uračuna, tako da ovo mora obavezno se uradim. Također zapratite i Gramno TV na Twitteru, kliknete follow i ali ovde ovaj Afrić pratim. Tako da sam dobar, samo ću stići ove Supreme Nexus, vidite kako je Supreme Nexus i kažem pratim. I evo mi je uračunao, dobio sam, ekstra. Da pratite Veki Novi Heroes na Twitteru, stisnete follow, jel ja pratim, dobar sam, opet ćemo da ukucamo Supreme Nexus, pratim, dobio sam i ovde jedan, jedan ulazak. Da lajkujemo Veki Novi Heroes Facebook stranicu, već sam i to lajkovao, evo mi piše, odlično lajkovao sam, podržite ih malo, testirajte igricu, samo budite dobri, moram da kažem da sam lajkovao, ekstra. I od DSR na stranicu, i svoju sam stranicu lajkao, kakav će ja to fan biti sam sebe ako neću lajkovati stranicu, i to sam uradio, kažem da sam lajkao. Da se subscribe-ujem na Gramno TV YouTube kanal, ovo je možda i najbitnija stvar. E, imate ovde linkić, kliknite Gramno TV YouTube. Kad se subscribe-ujete, ovde će vam biti otkačeno ovo subscribe, znači ako jeste dobro. I šta je sad jako bitno, da ukucate vaše YouTube ime, kako bi mi znali da ste to vi, da ste vi se subscribe-ovali. Znači ukucate moje ime, ovo, i ja kažem enter, i kad oni tamo budu provjerali, bit će moje ime, da li se ovaj li subscribe-o jeste, to je to, super, možda bi je nagradu. Da dodate Gramno TV na Google Plusu, kliknete na ovaj plusić, ovde kod Gramno TV, on vam izbaci, i sad ću jeli da ga plusnem. Kako se plusne? Plusne se, ovako se plusne, na friends da ga dodam. Već sam ga dodao, jesam, već sam ga plusno. Following. Ne, evo, aha, evo ga, following, opa, evo ga, plusno sam ga, imam ga u dva kruga, odlično, plusno sam i Gramno TV na Google Plusu i to ću da završim, ukucat ću vaše ime Google Plusa, stavio sam i to, oni će provjeriti. I kao poslednja stvar, i verovatno najlakša, a to je da se ovaj video šeruje na Face-u, znači uzmete link ovog videa, sad ćemo mi otići na neki random video Gramno TV, čisto da vam pokažem kako se šeruje video. Evo recimo ja sam tu na nekom videu, ne mogu da šerujem ovaj video pošto jeli trenutno ga snimam, tako da. Znači imate ispod dugme share, klikite na share i klikite na Facebook ovu ikonicu. Ona vam odmah izbaci i tu možete nešto da napišete, možete da napišete, nije bitno, ja ću napisati velika nagradna igra, bla bla bla, i lupite ovo share. E sad gledajte da vam ovo stoji za prijatelje ili za public. Ako nemate public, obavezno stavite public, ako nemate public, onda stavite za prijatelje. Nije bitno, bitno je da shareujete. I kad shareujete, isto da bi oni to proverili, da bi znali da ste to vi shareovali, ukucate vaše ime. Ja ću ovdje ukucati svoje ime, tralala. Uglavnom, ukucao sam i to će biti provereno. Znači, nemojte ovdje lupati gluposti, pošto će stvarno biti proverane nagrade, tako da kucate neko idiotluk kad ovi ljudi budu izvlačili, to jest ja kad budem izvlačio, vidim da je neki idiotluk, neće dobiti nagradu, jednostavno je. I to je to, evo, u dva minuta smo sve uradili. I sad još jednom jako bitna stvar, jedna je da i video možete šerovati jednom dnevno za dodatni bod, to jest za ulazak. Znači, koliko smo ovdje dobili ovih ulazaka? 10 od 11. I sad ja, na primjer, dođem opet sutra, ponovo tweetujem, ponovo šerujem video na Face-u i dobijem još jedan ulazak i tako jednostavno povećate svoje šanse. Maksimalno možete imati 10 dana, 21 ulazak. Znači to vam povećava dosta šanse, možda neko neće uraditi sve. Ali eto, da bi učestvovali dovoljno je da uradite samo jednu stvar. Sad ne morate raditi sve, ali ako ste povećate svoje šanse da dobijete, onda vam predlažem da uradite sve i da banete jednom dnevno na ovu stranicu i da uradite ovo na tweet, opet na Twitter i na Face. I to je to, jednostavno izvlačenje će biti za 10 dana, znači od današnjeg dana u 12. Pre podne se završava giveaway, popodne ću ja, jeli, uživo na mom streamu, twitch.com/lookoff, izvlačiti pobednike. Kako se izvlači, samo se stisne dugme i ispadne pobednik, jeli, nema laži, nema prevare, pošaljemo mu nagradu na e-mail i to je to, on uživa, dobije RP, dobije Steam igrice, dobije Hearthstone karte, dobije Counter-Strike Geo, to je to. Hvala još jednom Gramnu, hvala Vedranu, hvala Kofa Gamesu, što su nam uzeli nagrade kao i svima ostalima, hvala vama i eto, podelite ovu nagradu igru sa bližnjima. Sreće vam praznici, sreća nova godina, Merry Christmas i budite mi dobri i vredni i pametni. Vidimo se, pozdrav, ćao!